Upravo se završio koncert Sanje Vučić povodom otvaranja 7. Fotorama festivala. Sanja, kakvi su utisci? Znaš šta, ovo je u stvari prva neka akustična svirka koju sam zvanično odradila na nekom festivalu, tako da je ovo za mene kao nešto prvi put i jako sam uzbuđena što je to baš bio Kragujevac, s obzirom da jako volim tu energiju koju Kragujevac sa sobom nosi, s obzirom da imam dosta jako prijatelja ovde i prosto osjećam se kao kod kuće. Ali da, moji utisci su u svakom slučaju pozitivni, to što sam imala da dam publici i uzvratila mi je, tako da je sve redovno. Više puta si rekla da si oberučke prihvatila poziv na Fotoramu. Šta bi ti rekla o Fotorami? Šta misliš o ovom festivalu? U stvari, ja se prvi put sam se susrela sada. S obzirom da se ja fotografijom ne bavim, niti imam bilo kakvih dodenih tačaka sa istom, ali od strane prijatelja sam stupila u kontakt sa Markom, koji je organizator ovog festivala. I prvenstveno je bilo reči o tome da snimim najavu za festival, bez reči o tome da li će biti nastup, dok je on rekao šta misliš o tome da napravimo neki koncert, ja sam rekao zašto da ne, ali mislim jedina stvar, ne mogu da kažem da je loša strana, ali nešto što nije najzadovoljavajuća činjenica, što nemam repertoar svojih pesama, to jest ne mogu da pevam niti za pesme, niti bilo što slično, tako da sam morala da radim obrade, ali mislim da je najbitnija energija koja se pruži ljudima, da se to isto i uzvrati, tako da mislim da je sve prošlo kako treba. Poznata si kao pevačica benda Za, otkud sad solistički nastup? Pa eto, to se tako desilo, pošto sam u kontakt sam stupila sa Markom, nije bilo reči samo o tome da ja nastupim bez benda. Mislim, s obzirom da ja imam, mislim, znana sam izvan svog benda, mislim, dozvoljeno mi je da nastupam i sama, tako da eto, sad u stvari nije baš vatreno krštenje što se tiče mojih solističkih nastupa, ali jedan od boljih je sigurno ovaj bio. A da li planiraš u budućnosti da više nastupaš solo ili sa bendom? Pa sad tu nisu neki planovi, ali ja nastupam u oba slučaja, u obe verzije. Tako da, mislim, svakako da volim da budem i tu sama sa upratni gitare ili, ne znam, bilo kog drugog akustičnog instrumenta, ali svakom slučaju mi je u obi situacije, u oba ta žanra, znači mene žanra, scenarija, se osjećam dobro. Na čemu trenutno radiš, da li spremaš nešto novo? Svašta nešto novo, mislim, ja sam zapravo ne mogu da kažem šta se tačno dešava ovo što se tiče mene lično, ali što se tiče benda, radimo na 4. studijskom albumu, polako se sastavljaju kockice što se tiče pesama i albuma i to na kakvom zvuku radimo, to je nešto što je novo, a postoji još neki noviteti, ali to ne mogu sada da vam otkrijem, nego ćete čuće se. Da li ti je učešće na Euroviziji otvorilo neka nova vrata? Da, otvorila mi je dosta vrata, i prozora, i svašta, i podskoblja, šalim se. Ne, učestvovanje u Euroviziji, upoznala sam pregršt ljudi koji su neverovatno pozitivni, koji su mi pomogli u dosta stvari. Dosta sam sazrela tokom tih meseci koliko sam se bavila Eurovizijom i ceo taj svet mi je donao prvenstveno dosta prijatelja i onda kontakata, poznavstava, poslovnih nekih ponuda i slično. To bi bilo to o tebi, da se vratimo još malo za kraj na fotografiju. Rekla si da se ne baviš time i da si prvi put čula za Fotoramu. Kako ti se čini i da li te Fotorama na neki način privukla da se više zainteresuješ možda za fotografiju u budućnosti? Da, ja sam videla sada izložbu dečka koji se zove Lazar, sad prezimena ne mogu se setim, i ono što mogu da primetim kao laik jeste da je pretalentovan i smatram da, mislim, pored, mislim, zvučeću kao potpuni amater, ali pored svih tih nekih, obrađivanja slika, mislim da je oko i talenat za fotografiju nešto što je jako bitno. I mislim, mene svakako interesuje da ja vidim, cilj umetnosti jeste da probudi neku unutrašnju emociju u čoveku i ovo zaista jeste probudilo nešto u meni, da ja vidim, ono, šta je zapravo umetnik hteo da poruči nama kojima, i gledamo njegove izložene fotografije. Ali Fotorama, prvenstveno sam videla o čemu se radi, da privlači dosta mladih ljudi koji žele da se bave fotografijom i umetnošću generalno. Jako sam zahvalna što to postoji u našoj državi, jer smatram da smo u deficitu toga i da treba da postoji više ovakvih festivala svakako. Hvala ti na ovom razgovoru. Hvala tebi, ćao.